Od juče su u Šapcu redovne mere odbrane od poplava. Dan ranije održan je sastanak štaba za vanredne situacije i dogovoreno bila za kritičnih tačaka i raspoređivanje mehanizacije, ukoliko za to bude potrebe. Meni je bilo važno da čujem da VP Sava preduzima sve redovne mere kad je u pitanju odbrana od poplava, prate kako stojimo sa vodostajem reke Save, također reke Drine. Nivo Save jutros je bio 430 cm, ali se porast očekuje i dalje. Na terenu su radnici, sve u koordinaciji sa kolegama iz Srbija voda, tako da sada nemamo problema. Međutim, prate se ta slaba mesta i tamo gde se očekuje neka slabost. Što se tiče crpnih stanica, one su sve u radu koje su na teritoriji grada Šapca. Šapčani su popodne proveli pored reke. Mišljenja su podeljena. Jedni strahuju, dok ima i optimista da je ovo prolazno kao i svakog proleća. Pa s obzirom da imamo baš to iskustvo, postoji taj strah. Ali s obzirom da Šabac nije bio poplavljen, ja se nadam da i ovog puta će tako biti. Kad sam ja bila dete, kada je Sava bila mnogo, mnogo veća, pa se ne plašim. Mislim, jeste vodostaj visok, ali vreme je kad je vodostaj inače visok. Može lako, ali ne plašim se, pošto sam to preživio, baš je bilo iz Majura sam, pa do je bio poplavljen Majur, tako da me više ne plaši ništa. Situacija u gradu Šapcu se prati iz sata u sat. Daleko smo još uvek od uvođenja mera vanredne odbrane od poplava. Za Pink televiziju iz Šapca, Novica Kojić.